Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu Portala, napokon. Sa mnom je ovoga puta, predstavio se... Rbom 5000. Da. Napokon se vratio da sa mnom završi ovu igricu, to jest nećemo sada da završimo, ali preći ćemo veliki značajan deo. Dobro, pre nego što krenem s ovim prelaženjem, moram nešto da ajno dugme. Dobro, moram da da vam kažem neke važne stvari. Da. Prva stvar, video sam, primetio sam kasno sam primetio da su u poslednje vreme moji videoklipovi malo mutniji nego što su bili. Ja se izvinjavam zbog toga i kako se zove i od sada ja se nadam da neće biti zato što sam promenio program s kojim radim. Dalje, šta još imam, da, u posljednje vreme gomilu igrica smo novih počinjali, a stare nismo nastavljali ili završavali ili tako nešto, pa to isto da vas obavestim, da ćemo sve da završimo, samo što imam, za svaku igricu imam drugog pomagača i moram s njim da prelazim, inače nije to ono što se traži. Dalje, možete da mi predložite neku novu igricu koju želite da igram, slobodno. Ja želim da čujem šta vi želite da od mene da ja igram. Okej, šta još ima? Ključi od kola, ključi od... Pusti, tamnici. ostavi to. Ključi od tamnice. Dobro, pusti. linkovi, da. Kao što ste primetili, gore u gornjem levom uglu imate link za prethodnu epizodu, a u gornjem desnom uglu imate link za sledeću epizodu. Da. U donjem levom uglu imate link za sve igrice. To vas vodi da možete da izaberete igricu koju hoćete da igrate. Sada malo da probam nešto, da se nešetam samo. Ja govorim na za one što čuju, a ne vide. Dobro, nemoj da lupaš. Kako se zove, šta sam rekao, da, imate i link za sve epizode ovog serijala, na primjer Portal. I uvidi ruka. Baci kosku. Vidio. Neko baš voli da baca kosku. Vidi, mogu da uđem tu. Šta ima tu? Ništa. Dobro, nebitno, i mleko. Ne, mleko. Mleko. I šta sam još hteo, još nešto sam hteo da kažem. Da, u donjem desnom uglu imate naravno linkove mojih pomagača, njihovi kanali. To možete da idete tamo, a i ne morate, oni nisu bitni. Bitno je samo da oni meni pomažu, ne treba mi ovo mleko. Dobro, ja mislim da sam sve rekao što je bilo potrebno, sada ću da provalim šta treba da uradim. Treba da u ovo ubacim onu kuglu. Stani, dođi kuglo, kuglo dođe vamo. Dođe vamo, kuglo. Kuglu. Da vidimo. Gde ode kugla? Vidi je. Šiška bab. Baš sam te to da kažem. Gde je kugla? Šiška bab je res. Gde je kugla nestala sada? Sad sam je video. Gore. E, ušla. Jeste. To. Jeste. To, sine. Dobro je. Dobro je. Dobro sad. Je. Eh, sad. Čekaj, ovo mi nije jasno. Ovdje imam vrata koje se... pa to nisam vidio. Crvena svjetlost. Znači, opet kugla... I ovdje. Malo sam se ja popravio. Pričao ljudima, šta? Šta si ukapirao? Ukapirao sam da treba da prođe kugla tamo i da te ne jedeš govno, da te ne bi šutnuo. Vidi, aktivirao sam liftić! Dobro. Ovde, da postavim na sredinu. Sredinu. Ajde. Brzo! Na slezinu. Dolazi. Tako. I sad. I sad. Ovo je otvoreno. Jo, pa mene će da udari, pa... Pa jo. Čekaj. Pa jo, bre. A ne može odavde. Odavde, ova lopta je ušla u ovo. Da. Joj, stani, sad ću. Ojojoj. Sad ću ja to da... Ojoj. Da brzo pređem. Ne zvala se ja... Čekaj da... Ne zvala se ja, čekaj. A, ne zovem se čekaj. Čekaj, malo. Ne. Pom. Pojena. Oprostite mu, nije se šišao. Pa šta? Pa... Neću da ga... Kako volim taj osjećaj. Kada puca plavu svetlost u... Da.
prazno. I napravi rupu kroz portal. Univerzum. To svakog jutra radi. Verujte mi. Svakog jutra. Verujte mi, zvuci od toga nisu lepi. Čekaj, gde si? Pudlo? Evo. Dolazi. I... O! I... O! Jesi vidio? Preživeo sam. Sedim tačno pored tebe, kako nisam vidio. Dođe vam, Pudlo, dođe vam. To je kocka. Ja mislim da sam rekao jednom... Šta si rekao? Jednom sam rekao kugla, a mislio sam kocka. Šta je ovo? Ovdje nisam bio, sam bio ovdje. A čim nisi s kuglom završio... Dođe vam. Znači nisi. Mamicu ti. Da bi ja to radio. A, jesi vidio to? A jesam, bacio sam kameru ovdje, sećam se sada. Da. I podigao se treći lift. Kako sad? Aha, evo. Pa da. Pa to ti je to, čar. Pa to ti je to. Ne! Dobre. Dobre. To su zvuci iz igrice. Idemo, kutio. Napred, marš! The Love Cube. You did it. The Wavely Companion Cube. Ili ti Companion Cube, kako god. Šta je? E, to je Kanta. Nije Kanta, to ti je Boiling Pit of Lava. Ili drugim rečima Kanta. Dođi vam, dođi vam, dođi sa mnom. E sad, šta se tu radi? Tu se šora, zašto? Pa eto tako. Htio sam da bacim ovu kutiju u Kantu. Ne. Samo što mi se zatvorilo. Pa, ne može i džabe i pare. I džabe i babe. Ne može. Babe i žabe. To sam mi je kad. Do... Uhvatio sam te, dođi sa mnom. Upadaj. Jeeej. Ili ga plavičasta mama masa, ili ti! Ja, nedostajala mi ova plavičasta mama masa. Koliko nisam to rekao. Koliko to nisam rekao. Lifting! Ajde, prelazi dalje. Jej. Dobro, prešli smo jedan zadatak i samo 7 minuta. Idemo na sljedeći zadatak, a posle toga ide na... Pogledajte šta? Sljedeći zadatak. Vidi kako ovdje. Čuti. Če da vidimo šta treba se radi. Ne mogu da se skoncentrišem na priču. Čuti. Super. Znači, pada kutija, pogodi me u glavu, onda me gađaju loptom, onda loptu spakujem ovdje u patos. Onda daviš, plivam i... Zato što smrdiš. I jeguljem. To su squiggly lines of smrad. Da. Aha, dobro. Onda uskočim u rupu, izletim kao Superman, onda ove kokoške me ubijaju i ne pijem vodu. Ne, nikako. Zabranjeno je pisti vodu. Piti vodu. Mogu sam da ponesem tetrapak mlijeka. Da možeš da piješ bar tetrapak mlijeka. Dobro, i torta, ne znam šta. Nešto je malo pre spomenulo to. Ovo je jednostavno. Malo pre spo... Ja! Vidio. Ajmo se sakriš. Opa, to je to. Pa ne. To ti je to. Evo, ovu jedinicu deli od ostalih jedinica. Šta deli? Pa deli... Znaš ti šta... Voda, nju ne smijem da pijem. Šta piše? Uvijek lepo. Water. Ne, šta tu piše, šta piše na grafitima. Pusti vodu. Pusti grafiti. Help! Save the... Whale. Beep. Save the whales. Nekako ne beše, kaže. Walking whales. You goddamn Mongolians. Jesi nemoj da psujemo ovdje, ja ti pitam. Slobodno. To nisi. Mislim na engleskom, ne? Ma, već se omaklo svima. Svima kontroli. Ali bukvalno, nije bukvalno svima, ali nije većini, samo jedan. I čekaj, reci meni, šta se dešavalo dok ja nisam bio tu? Ništa. Ko je se psovao? Samo Bond James Bond Beach. Samo Bond. Pozdrav za Bond James Bond Beach. Ovde? Čekaj. Sine, ovde ne mogu! Kako ću? Pa onda ovde ćeš, skočiš, u rupuć. Dobre. Oh, for little! Stojiš mu na faci. Jao, izvini, molim te, spužba Bog. Rekao bi ti nešto, ali nema usta. Duše lone. Čekaj, ovo jednostavno, ovdje i može ovdje. Može. Boing. A vidi, šta je ovo? Pa to ti je... To je, evo, tamo i ovdje i op... Za malo. I ovo je... Sad za malo. Puna kockica. Za malo da padnem, vidiš da sam preletao, a pao bi na ovo.
Dobro, i kao sada tam, nema vremena, nema vremena. Evo, ovako, ostavit ću vas ovdje da gledate u svetlo dok se opraštamo. To bi bilo to za ovu epizodu. Prijetno. Hvala. Ok, to je moj sandvič. A, Postoji. dobro, hvala. Doviđenja. Molim vas.